Hoću da vratim Nemanju zvezdu. Koga bre da vratiš? Onog tvog iz Mančestra? Pa to je Nemanja, vidiš, on ima ugovor, tamo papir, pečat, potpis. Neka padne s neba, sve jedno mi je. Ali on je jedini ko može da preokrene sve. Duj, ugasi. Početak. Tvoja je zvezda! Tvoja je zvezda! Natural! Kako misliš da samo uđeš unutra? Mislim, treba ti oružje. Tako rade u filmu. Srce svoje sam spreman da ti daš to za tebe ludo udara. Kada sve što igraš ti? Da ljudi ko jedan. Mato, Ziho, Noske, Keljac. Rat. Nije mali. Hrti dom! Hrti dom! Hrti dom! Hrti dom! Fuj! Ja. Očima padnemo nesvest. Baš mi je zabavno družiti se sa tobom. Artiljero. Ko neki umetnik koji ne promašuje.